Da, sat vremena gori. Ma nije baš sad. Nije, sad vremena pre 15 minuta smo izašli, viš. Manje. Ovo uvatilo je naprijed po zadnji, to dobro. Gume tek predne sad uvatilo. Zadnje dobro uvatilo. Gume, samo poli gume, čovjek mi pali, ne može da ga ugasi. Da, sutra idemo tamo da vidim. Samo poli gume. Evo i policija. Policija? Gume, vrati. Da snimimo policiju. Da dobar dan, veče, šta je dan, šta je sad? Došla policija. Eno ih, pa šta se parkiraju toliko blizu? Policija, policija, je.